Od rodnog Aranđelovca preko slovenačkog Velenja, nemačkih Gummersbacha i Kila do mađarskog Vesprema. Od dvostrukog osvajača Lige šampiona u ulozi igrača do prvog trenerskog angažmana, odmah u evropskom rukometnom velikanu. Sa reprezentacijom Srbije ima evropsko srebro iz Beograda. Bio je jedan od predvodnika generacije od koje se uvek najviše očekivalo. Momir Ilić danas je trener mađarskog Vesprema, trostrukog uzastopnog regionalnog prvaka. Želi da uđe u istoriju i sa klubom osvoji prvi trofej u rukometnoj Ligi šampiona. Januar je bio mesec u kojem su u centru sportske pažnje bili teniski Australian Open i svetsko prvenstvo za rukometaše. Oni najbolji igrači sada se vraćaju klubskim obavezama i prvenstveno nastupima u Ligi šampiona, gde ove sezone, region baš i neće imati izrazitog ili favorita ili uopšte tim koji bi mogao da stigne do Final Fora, ali zato je tu mađarski Vesprem godinama unazad na čijem čelu i na klupi se nalazi Momir Ilić, nekadašnji reprezentativac Srbije i gost Al Jazeera Balkans. Pre svega, gospodine Iliću, hvala vam na izdvojenom vremenu i hajde na početku samo regionalne reprezentacije. Da li ste iznenađeni time da niko nije stigao do četvrtfinala? Pre svega, dobar dan i dobrodošli u naš dom Vesprem Arena. Svakako da je iznenađenje. Ono što se najviše očekivalo to je od rukometne reprezentacije Hrvatske. Što se tiče Slovenije, da kažemo da imali su neku šansu, ali nisu imali kompletan kvalitet. A što se tiče reprezentacije Srbije, Crne Gore i Makedonije, mislim da je tu negde najrealnija slika. Najviše bih hteo da kažem da pričam o Srbiji, gde smo imali tu jednu utakmicu sa Nemačkom, koja je svakako odlučivala. Uticao je jedan faktor, možda da je bio i Dejan Milosavljev u ekipi, sigurno bi pomogao i moje mišljenje smatram da bi imali velike šanse da pobedimo tu utakmicu sa Nemačkom, gde bi to omogućavalo i sam direkt plasman u četvrtfinale. Koliko gledate drugačije sada svetsko prvenstvo u odnosu na period pre 3 godine kada ste bili aktivan igrač? Pa dosta drugačije. Dosta gledamo ideje različitih trenera, šta hoće, kako ekipe igraju. Sve je kompletno drugačije jer kad ste igrač mislite samo o situaciji ili o svojoj poziciji. Kad ste trener mislite o kompletnom timu, mentalna priprema tima, fizička, sve te neki segmenti igre koji mogu da donesu jednu ekipu do pobede, ja o tome i razmišljam. I neki momenti, ključni momenti, jer jednostavno treniram sebe da u toj situaciji kad gledam druge utakmice, kako bih ja vodio tu jednu ekipu, a s druge strane imam to jednog protivnika i kako bi nekako postavio i doveo ekipu do uspeha. Ovo je emisija koja se bavi vašom celokupnom karijerom i na neki način životom. U kratkim crtama, hajde ja ću da kažem, počeli ste i rođeni ste u Aranđelovcu, nastavili u Sloveniji, pa Nemačka, završili u Vespremu. Bogata karijera, 2 osvojene Lige šampiona, mnogo individualnih priznanja. Možda to prvo ključno pitanje, otkud vi u rukometu uopšte i da li je postojala opcija da u nekom momentu iz toga izađete? Pa pre svega rukomet kao sport je sport malih sredina, malih gradova. Sigurno da je Aranđelovac grad rukometa i jedina stvar koju sam mogao u tom trenutku to je bilo rukomet. Najpopularnije, moj stariji brat me je odveo na rukomet, on je bio stvarno veliki talenat u to vreme. Ali ja sam bio uporni i sigurno da je to jedna razlika. Sigurno da nikad nisam želeo da prestanem da se bavim rukometom. Rukomet obožavam. To je nešto što je moju karijeru napravilo, dovelo do toga gde sam sad i to najviše volim i to najbolje znam da radim. Sada, kada gledate svoju igračku karijeru, siguran sam da postoje momenti, iako ste sazreli, radeći na sebi, da postoje momenti na koje se vratite i kažete trebalo je drugačije. Koji su to momenti? Možda 1 ili 2. Upravo jedna odlična situacija. Vraćao sam svoj, da kažem, život i kad sam počeo da radim na sebi te neke stvari, taj, da kažem, ego koji je svakog sportista doveo do nekog vrhunskog momenta, rezultata, sigurno je nekim trenucima i smetao. To je onaj trenutak gde sam možda pomislio, aha, čekaj, mogao sam da dam više za tim, a ne za sebi, da razmišljam u tom pravcu. To je onaj moment 2015. godine tog nekog finala. Možda je moj, znači,
ja uzimam to ovako, aha, možda sam mogu još bolje ekipi da pomognem u tom trenutku. Finala sa Vesprema. Sa Vesprema, pričamo o tome. Da pojasnimo u kojem je vaša ekipa bila blizu osvajanja te Lige šampiona koju Vesprem još uvek nije uspeo da osvoji. Tako je. Znači, to je jedan moment koji je sa 9 razlike, 45 minut, 15 minuta do same utakmice u rukometu. Realno, to je jako teško izgubiti. Mi smo ga to izgubili. Vesprem, kao što ste sami rekli, nije nikada osvojio Ligu šampiona i mislim da je stvarno najveći žal za toj utakmici. Kažem, opet, vraćam se na onu situaciju. Taj ego negde te donese do nekog najboljeg i najsvjetlijeg momenta, a posle toga sigurno da ti smeta. Možda u tom trenutku sam mogao bolje da uradim za tim, a možda i nisam. Znači, sve to sad pitanje. Rekli ste, rukomet je sport na neki način malih sredina. Kako je vama kao čoveku rođenom u maloj sredini bilo da napustite Srbiju i da se više u Srbiju nikada ne vratite na neki način, a mladi ste otišli? Pa sport je nešto što stvarno donosi dobre stvari, mislim, pre svega na druge države, druge gradove, jezici, kultura, sve je nešto što ti daje prednost i razvoj kao na ličnom nivou. Normalno da sam gledao kroz sport da obezbedim sebe i svoju porodicu, to je prvi prioritet. Želeo sam uspeh, uspeo sam. Dovelo me do toga, naravno, uvek ima nešto da je to veliko odricanje da bi se došlo do uspeha. Jedno od tih odricanja je da nisi u svom gradu, da nisi u svojoj državi, da ne govoriš svoj jezik. Sigurno da je to puno nedostajalo, ali kao što sam rekao, to odricanje mora da postoji da bi se došlo do najvećih rezultata. A među nekim stvarima za kojim žalite, niste spomenuli reprezentaciju, imate srebro na Evropskom prvenstvu sa Srbijom, ali bili ste deo jedne generacije koja je za mnoge, možemo da se složimo i ne moramo, podbacila u smislu talenta koji je posjedovao. Dobro, u toj situaciji ja se ne bih složio sa vama da je podbacila. Sigurno da je najsvjetlija tačka naše generacije 2012. i osvojeno srebro. Evo, tačno sad u ovom momentu kada govorimo o tome je 11 godina od te medalje. Najveći uspeh srpskog rukometa, utakmica 27. januara na Svetog Savu protiv Hrvatske je nešto što svi mladi momci i dečaci i devojčice su pratili i ove generacije sad koje igraju za reprezentaciju sigurno su da je to bilo kapisla da krenu da se bave rukometom. I to je nešto što je bilo rekordna gledanost u tom momentu uz Novaka Đokovića. Sjećamo se tog trenutka koji nas je podržao u polufinalnoj utakmici na poluvremenu. To su neki momenti koje nikad ne mogu da zaboravim, niti ću da zaboravim, niti želim da zaboravim. Zato što je srpski rukomet u tom trenutku osjećao najveći i popularnost i vrednost. Nažalost, imalo je tu perioda i dobrih i loših. Ja govorim o tom periodu i tom procesu koji smo mi imali od 2006. do 2012. Zacrtan jasni cilj, šta smo želili. Posle toga, kao i u svakom sportu, ali najviše u rukometu, se to nije vrednovalo. Sad znamo koliko to vredi posle 11 godina. Ali, kažem, možda se nećemo složiti, imali smo jednu generaciju, tada Srbije, koja je kvalifikovana kao zlatna, na neki način, po imenima. Imena ne igraju, već tim. Složit ćete se danas kao trener. Šta vam je nedostajalo da se ponovi Beograd za 2, 4 ili 6 godina kada ste bili ipak u najboljim godinama? Mi smo delovali i bili tim u 2012. i to nas je dovelo do uspeha, sigurno, definitivno, tačno. Mnogi su govorili i mnogima je smetalo to što smo mi delovali tako. Mnogi su govorili i isputavali tu našu medalju kako je napravljena zato što smo igrali na domaćem terenu. Što kasnije, mnoge reprezentacije nisu uspjeli i to je jedan veliki pritisak. Ko ne zna i ko ne osjeća to, to je jedan veliki pritisak, mentalna priprema svakog sportiste da pred utakmicu ili pred svojom publikom, kad morate nešto da napravite, je to jako, jako teško. Što se tiče svih tih, da kažem, zlatnih, kako su nam, mi smo imali kvalitetnu ekipu, ali nismo imali uvek generaciju, na primjer, navešću Hrvatsku koja je bila kvalitetnija od nas.
igrački. I mi smo sazrevali iz godine u godinu, ali nismo, previše je to kod nas potencirano zlatna generacija. Mislim da je, da nismo bili to, mislim da smo imali kvalitet, ali ne za svaku medalju. Završili ste tiho reprezentativnu karijeru, na neki način i klubsku, moram priznati. Onako, otišli ste i odmah izabrali da ostanete u rukometu i gledao sam neke od vaših intervjua, imali ste vrlo jasnu ideju šta hoćete. Da li ste kao igrač imali ideju šta hoćete u svakom trenutku? U većim trenucima da. Sigurno da je tu bilo uspona i padova normalno, kao svakog čoveka. Mislim da sam imao jasnu sliku šta sam želeo. Kad sam krenuo, vraćam se iz svog Aranđelovca, rodnog grada, znao sam da želim uspeh. I nisam gledao nazad, gledao sam napred. I svaki teški trenuci koji su dolazili u mojoj karijeri, samo sam gledao kako da napravim, da nađem rešenje, da dođem do uspeha. Isto tako kao što ste rekli, tiho. Normalno, gledao sam i računao sam na trenutak, treba se povući onda kad je pravi moment. Mislim da je tad bio pravi moment da se povučem 2014. Iz reprezentacije i isto tako oprostio sam se od klubskog igranja u rukometu na finalu Lige šampiona. To je nešto, nažalost, kao i što smo rekli, Vesprem nikad nije osvojio, bilo bi prelepa moment da osvajanjem Lige šampiona se oprostim od svoje igračke karijere. Vesprem, nekoliko puta ste ga nazvali Ferarijem, koji ste dobili da vozite. Tako. Kao trener i to posle godinu i po dana, ako se ne varam, radeći u mlađim kategorijama. Kako ste se osetili u momentu kada su vas pozvali i rekli da li hoćeš da preuzmeš prvi tim? Da li ste uopšte imali ideju da posle tako kratkog vremenskog intervala možete dobijete taj Ferrari u ruke da ga vozite? Ideju nisam imao. Uvek smo govorili, aha, hoćemo nešto, ili uvek sam govorio, ja hoću neki klub da nađem, da radim, da krenem kao trener, da se bavim. Radio sam sa mlađim kategorijama Vesprema, sigurno da u tom trenutku David Davis je bio glavni trener koji mi je dosta pomagao, moram da napomenem u to, zato što je dozvolio da radim tu, da učimo njega, da razgovaramo, da delimo neka mišljenja, on je dosta savjeta mi je delio. Od dosta trenera sam prikupljao te savjeti i iskustva. Ali sigurno nisam računao na to da ću odmah dobiti tu poziciju posle godinu i po dana da postanem glavni trener Vesprema. Kao što je trenerski posao takav je, da niste sigurni. Ono što kažu, dve utakmice samo sigurni. Isto tako mislim i da je to neka normalna stvar za trenera, da u jednom trenutku ću ja biti bivši trener Vesprema. Tako da, za mene je to veliki izazov. Nikad neću zaboraviti taj poziv od gospodina Čika, predsjednika kluba, koji me pozvao u tom trenutku 3. juna 10 do 12. Postavio mi je to pitanje. Ja sam rekao da. Hteo sam tu šansu da iskoristim. Ovde sam i hoću da radim. I to je to. Ferrari jeste veliki izazov, ali ja volim to. Neću da vas pitam šta kažu bivši igrači, da li ste se promenili. Šta kaže vaša supruga? Da li ste se promenili u ovih dve godine od kako ste postali trener, jer vas ona, pretpostavljam, najbolje poznaje? Kaže da. Ja sam srećan zbog toga. Ja sam srećan da što sam se promenio, mislim, u boljem smislu. Ona kaže isto to. U kom smislu? I da sam bolji muž i da sam bolji otac. Tako da, odgovorniji? Da li je odgovorniji, to možda? Odgovorniji. Verovatno sam i sazreo. Nije verovatno, nego sazreo sam kao ličnost i to je nešto što kroz trenerski posao znam da je velika odgovornost. Isto tako mislim da čovjek koji ima 16 igrača mora da vodi računa o njima. Isto tako vodim o svojoj porodici i planiram i postavljam ciljeve. Bilo je teških momenata, pre svega na tom ličnom planu i odnosu sa igračima sa kojima ste možda nekada i bili u timu, sada morate se postaviti kao autoritet. Ja kroz pitanja negde upoznajem gledalce i sa vašom ličnošću. Mnogo ste radili na sebi, išli na različite kurseve, upgradeovali se, ajde tako da kažem, kao neka vrsta kompjutera, ali to smo svi mi u dubini duše i moramo da napredujemo. Taj skok iz igračkih u trenerske vode, koliko je stvarno težak, koliko je vama nezgodno, kažem, gledao sam neke vaše intervjue,
Veliki ste bili igrač. Koliko je teško sada raditi sa klincima od 15-16 godina koji vas znaju ko ste i šta ste, ali nemaju taj odnos prema vama velikog igrača koji je osvajao sve to što jeste, da vi sad njima objašnjavate da vas oni slušaju i poštuju na pravi način? Mislim da najbitnije je da razumete ljude. To je ono što učim i radim na sebi, kako da razumeš ljude, kako da razumeš nekoga ko ne može nešto da uradi, a ja sam možda kao igrač mogao. I onda moram da nađem rešenje kako da se adaptiram na tu situaciju ili na tog igrača i da namestim igru ili da napravim igru koja će da bude idealna za tu ekipu ili za tog pojedinca. To je ono što sigurno kao trener morate ili važno je da se to razume. S druge strane, važno je da razumete da neko će doći jedan dan na trening, a nije motivisan za trening. I moj posao je da nađem način kako da motivišem ekipu. Moj posao je da svakodnevno razmišljam o poslu kojem radim, o razmišljam o tim igračima. I to je ono što je isto s jedne strane teško, a s druge strane je isto čar ovog posla. Vratit ću se na pitanje. Mislim da najteži period ili početak mog posla u Vespremu je bilo to kako ću ja saopštiti ili kako ću ja funkcionisati sa igračima s kojima sam igrao. To je nešto što je jako teško. 70% igrača u Vespremu sam ja igrao. I tu je najveći, prva dva ili tri meseca bukvalno nisam spavao. To je neki trenutak koji treba čovjek sam ili uz pomoć kao što sam ja radio, znači sa leadership coachingom, tim nekim kursovima koji ti pomažu kako da dođeš do rešenja. I to ja mislim da je fenomenalna stvar za svakoga. Mislim da je način da se prebrodi te stvari jednostavno rad na sebi, razumevanje i kao trener mogu sigurno da kažem da je bitna, ili kao neki lider, da je bitna jako velika hrabrost za ovo. Nema mnogo regionalnih trenera u velikim klubovima. Ne samo u rukometu, već generalno pričamo i o fudbalu. U košarci je možda situacija drugačija. Kažem možda, jer se neka velika imena vraćaju na kraju krajeva i u samu Srbiju, odnosno u druge zemlje, ali rekli ste, dobili ste veliku šansu. Da li mislite da bi to u Srbiji ljudi razumeli da tako nekom igraču velikom odmah pruže šansu i da ga ne osude kada ne osvoji Ligu šampiona, odnosno kada izgubi prvenstvo na način na koji je vaša ekipa izgubila prethodne sezone? Tako je. Mislim da jako teško. Iz ovog ugla gledano, mislim da smo mi drugačija nacija. Gospodin Čik, kome sam jako zahvalan, mi je dao tu šansu i pre svega, kao što ste rekli, da nisam osvojio to što je trebalo da se napravi, a to je mađarsko prvenstvo. Pre svega je bilo cilj. Posle toga smo otišli na Final Four. On je video moju ambiciju, video moju posvećenost i dao mi je šansu da nastavim još dve godine. To je nešto što nikad ne mogu da zaboravim. Ljudi kada dođu do nekog uspeha obično zaboravljaju. Ja ne želim da zaboravim svakog čovjeka koji mi je uputio savjet. I ja volim javno to da kažem, uputio savjet, ne ide za moje dobro. Ako je to ta pozitivna kritika ili čak negativna, u nekom smislu gde mogu ja da vidim neki napredak u svom razvoju. To je ono što je definitivno tačno. Što se tiče nas, mi smo drugačiji, drugačijih temperamenta i jednostavno mi reagujemo na moment. Na moment kad reprezentacija, fudbalska reprezentacija Srbije igra kvalifikacije, odmah smo spremni za medalju. Moje mišljenje je da nismo bili spremni za to i veliki je nagon bio u tom trenutku i posle toga dolazi naravno do velikog razočarenja. Naravno. Preti se Brazilu, pa se odigra protiv Brazila. Interesuje me publika. Rekli ste predsednik da veruje u vas, ali publika kako reaguje kada se ne osvoji prvenstvo koje je već viđeno u vitrinama vaše trofejne sale? Da li i publika ima to strpljenje da prepozna godinu, dve ili tri, ok, istrpećemo, mi kao navijači, ovu generaciju, da pokušamo da osvojimo Ligu šampiona na prvom mestu, a i prvenstvo? Siguran sam da ima, zato što je ova publika neverovatna i po mom mišljenju, rukometna publika je jedna od najboljih na svetu.
Znači, definitivno, gde prati Vespren svuda gde igramo, da li je to Mađarsko prvenstvo, da li je to Liga šampiona, i oni, normalno da tu ima različitih mišljenja, što kažu, lepota je u očima posmatrača. Tako da u toj situaciji mislim da Vesprem i Vespremova publika stoji za kluba, stoji za te odluke koji su čelnici kluba doneli i naravno uz moj rad. Videlo se to, taj napredak. Ekipa koja je bila prošle godine stvarno nije bila spremna za neki Final Four. Mi smo došli do Final Foura. Normalno imali smo dobrih igara protiv Segeda. Nažalost, izgubili smo to je sport. Izgubili smo prvenstvo u zadnjih 4 sekunde. Tako da publika je prepoznala i moj rad i požrtovanost od ekipe. Tako da su to dve stvari. Ja uvek kažem, ako dajemo sve o sebe, pa na kraju ako izgubimo, to je sport i to je život. I ne možemo da gledamo non stop kao što i kod nas se razmišlja, sve mora, ne mora ništa. Gledamo da radimo najbolje i ovo što je moja ideja za ovu sezonu, normalno da je da mi razmišljamo o jednom progresu, u jednom sistemu koji će biti moja ekipa i ja se nadam, ako budemo razmišljali u tom sistemu, doći ćemo do uspeha. Individualno kao igrač, najveći uspeh i priznanja ste napravili i ostvarili u Nemačkoj. Sada živite već 7 godina, ako se ne varam ovdje, ali tako? I dete vam je rođeno u Mađarskoj. Šta je za vas Vesprem? Ne mislim kao klub, nego uopšte ova sredina. Nekako, kad govorimo o svim tim gradovima gde sam bio, ja sam brzo se adaptirao. Od Gorenja do Gumersbaha, malih mesta, Kiel, posle i ovde u Vespremu. U Vespremu sam najduže. Osećam se jako dobro, porodica se jako dobro osjeća. Tako da Vesprem, pa drugi grad, da kažem, pored Aranđelovca, to sigurno da je drugi grad. S druge strane, kad god sam u mogućnosti da imam vremena, brzo mi je da dođem do Srbije. Isto je na odličnom geografskom položaju i samim tim ima velikih mogućnosti. Rekli ste, prvenstvo vam je cilj ove godine. Za ovako veliki klub, da li je to ipak na neki način spuštanje lestvice u smislu ambicija, jer vraćamo se na Ligu šampiona 5 puta Final Four, je li tako? Da. Nijednom ga niste osvojili. Hajde prvo o tom prvenstvu. Zašto me to prvi cilj? To je definitivno zašto Vesprem već druga godina za redom nismo osvojili Mađarsko prvenstvo. Seged je 2 godine pobedio i sigurno da je po svaku cenu mora da se vrati. To je osnovni cilj. Ono što i kažem igračima, svojim osnovni cilj je to. S druge strane, mi smo u jednoj odličnoj poziciji što se tiče Lige šampiona. Delimo prvo mesto sa Parizom, Paris Saint-Germainom, tako da imamo odličnu situaciju. Nažalost, imamo i nekih problema što se tiče povreda. To je sad pitanje kako će klub da reaguje, kako ćemo mi zajedno kao klub da reagujemo što se tiče nekih pojačanja za ovaj drugi deo polusezone. Ako uspemo da dovedemo adekvatna pojačanja, sigurno će biti i konkurentni za Final Four. Pričamo o tom. I to je imena koje se pominju. Rukomet raste, ide gore i finansijski i nadam se da će Vesprem reagovati jako dobro. Čelnici rade na tome da reagujemo dobro i da dovedemo adekvatno pojačanje za nastavak sezone. Samim tim smo isto konkurentni u toj situaciji da se plasiramo na Final Four. Približavamo se polako i kraju ovog razgovora. Moram da vas pitam, i tako volim obično da završim sa sagovornicima koji su iskreni, a vi ste stvarno od kako smo došli ovde i više od toga. Da li ste zadovoljan čovek u svakom pogledu trenutno i šta je to što bi vas učinilo onako još srećnije? Zadovoljan jesam sigurno i srećan sam što radim posao koji volim, definitivno. Ovo je moj san da radim posao, da osvajam. Ambiciozan sam kao čovjek. Raduje me to što imam porodicu koja me podržava u tome i svakako da su oni jedan stub i jedna velika podrška za mene. Tako da puno toga sam napravio i mnogo sam zadovoljan sa svim tim kad pogledam ono za šta sam uradio. I samo za kraj, taj prelaz iz igračkih u trenerske vode. Da li ste tada shvatili između ostalog ko su vam prijatelji? Ko vas je volao zbog toga što ste Momir Ilić koji je veliki igrač, a sada postaje običan čovek. I na neki način
u tom telefonskom imeniku vaše ime nema tu težinu koju je imalo dok ste bili reprezentativac, odnosno rukometaš Vesprema. Da li ste imali i takvih situacija? Ima jedna lepa rečenica koja kaže kad ste mladi, ljudi vas prevare zato što se nadate ili očekujete nešto. Sigurno da je bilo i kroz moj život tako neke stvari. Normalno, kad sam završio igračku karijeru, neki ljudi su se isklonili sami. I to je ono što je normalno za mene. Ja sam to prihvatio. U tom trenutku me je zabolelo, sigurno, ali sam shvatio ko mi je pravi prijatelj. I ne možete da imate mnogo prijatelja. Definitivno to se iskristališe s godinama. Upoznajete neke nove ljude i srećan sam zbog toga zato što upoznajem druge ljude. Govorio sam u nekim ranijim razgovorima. Volim ljude koji su ambiciozni, volim ljude koji znaju šta hoće, volim ljude koji su uspešni. Samim tim i ja se motivišem kad razgovaram ili kad gledam neke uspešne ljude. Mnogo hvala na izdvojenom vremenu, na iskrenom razgovoru i želim vam naravno da vam se ostvare sve želje na profesionalnom i naravno na privatnom planu. Hvala i vama i nadam se da ćemo da pravimo još jedan intervju povodom osvajanja Lige šampiona, ali u prepunoj areni. Hvala najlepše još jednom. Nadam se ste uživali u razgovoru sa trenerom Vesprema, Momirom Ilićem. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Oni pobeđuju na Al Jazeera Balkans. Doviđenja.